otvore portali i kada se ukuca Gordana Šalić, prvo što iskoči, Gordana Šalić krije ovu tajnu. I sada ne nastavljam dalje. Da li vi nešto krijete zapravo? Ali je to razlog? Pa, mislim da je to sticajem života našeg i Šabanove popularnosti i naš život bio transparentniji više nego što bismo mi hteli. Nema nikakvih tajni. Naša porodica je to što jeste, ostala i dalje. Četverac bez kormilara, ali idemo dalje. Da sanjate, moram da ostavite. Naravno. Nešto govori u snu, kakvi su to snovi? Pa to su neki onako intimni snovi, ne bi sad, to nije, mislim da javnost, mislim da svako ko je nekog izgubio ima negde tako neku noć kad mu se pojave svi ti ljudi koji su obeležili mu život, a Šaban i ja smo bili 40 i nešto godina zajedno, to je potpuno normalno. Jesam, Luka se oženio, dobili smo praunuku, eto, Šaban je nije dočekao, ali kao da jeste svu ljubav prema Šunju. Ja je volim i za njega i za nju. Kakva je? Slatka jedna, slatka devojčica, pa liči na mamu i na tatu, sad će godinu dana i eto. A babu nema ništa, prababu? Pa ne znam, rano je još, rano je to. Mama je lepa, tata je lep, neka bude na njih. Jel morate zigrati sa njom, jel vas umara, jel zahtjeva? Ne, nije zahtevna, mala je slatka, sad je prohodala, ali više u Holandiji nego ovdje, Luka igra u Holandiji, tako da, eto, sad je došao danas, pa sutra idem da je vidim. Tako da, eto, radosti neke u životu idu, posle tuge dolazi nešto lepo i jednostavno to je život. Tugu nosimo svako na svoj način u sebi, a radujemo se svim onim stvarima koji dolaze.